Kombaj. Jeste. Možda za bager. Za bager, da, to je to. Kažete, Samo, znaš šta je problem? Problem što ja ne znam sad od ovog mog ujaka broj telefona. ajde. Jel može samo malo da budeš na vezi? Jel A- nije problem? Ajde sine, na vezi sam rođen. Ajde. User was moved to your channel. Čekajte, ne čujemo sada lik. Šta da mu kažem? Kad ti kaže Pitaj broj, ga za farbu, je li ofarban? User disconnected from your channel. nešto ga I ovdje se neki zajebavaj. kurac pored. Ej, Halo. Okreni ovaj broj 013 Koliko mi daš? Dobro. 646. Dobro. A ne čujem gospodine, utišajte malo te kurve u 400 pozadini. za ono. Ne čujem. Molim? Utišajte malo te kurve u pozadini, ne čujem ništa Meni treba gospodine. za alpun 400. O čemu? Meni treba za alpun 400 i 210 za Kažem alpun. da utišaš malo te kurve, ne čujem ništa. A jebem vam mamicu u pičku, šta pričate koji kurac, brate, a prekinu mi čovjek. ti rekao broj. Pa nije mi rekao broj, A ne mogu da, da čujem od evo, pa ovoga, daj ja se kikuj ovaj jako ovog, pričam. jeboj mi husta, pa čute brate šta koji kurac pričate. Evo te.